Jesam. Klik Kroacija. Imate nešto reći za YouTube? Kroko, imaš li što za YouTube izjaviti? Za YouTube, gledi je snima, pa to ne vidim. To je za XXX stranice. Tako je, samo da vidimo samo kako bude. Moram paziti što pričam. Budem malo te slove tamo i sve. Ta manje većine. Ko što sam tamo u Sloveniji pitao, gospodična, kako vam je pica? Ona kaže, ta manje. Ja sam mislim koliko velika, pa kaže, ta manje. Ta manje. Ta manje.